I čao narode, ja sam Sanjanka u Švicarskoj i odlučila sam da prenkujem porodicu. Trenirala sam mjesec dana svaki njegov pokret, bila na njegovom nastupu, to jeste, odlučila sam da postanem dizigerca. Niko nije očekivao da takvo šta će se desiti. Uz pomoć mame sve sam to uspjela da odradim i vidjet ćete u ovom vlogu reakciju moje porodice. Sad bi ti, ali je prekasno za nas, fuljo. Sad bi ti, ali je prekasno za nas, fuljo. Sad bi ti, ali je prekasno za nas, fuljo. Ceo život za bauljo, ajde fuso, mrdaj brljo. Samo barem dažem, ti si mrtva za mene. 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 Što se tiče današnjeg plana, idem sad u 11. masaži, nakon masaži pretvaram se u dizigercu. Znači, dobro ste čuli, postaću dizigerca, čelava poput njega, luda poput njega, energična poput njega, tako da bit će svega u ovom videu. Tam je jednostavna ideja došla za Halloween. Što se tiče mame, ona je jedino ta što zna, ona znači će meni pomoći, znači ona je već njima rekla sinoć, gledajte sutra u 4 sata, ima neko dešavanje, morate da budete spremni. I on sad ne znaju o čem se radi. Ljudi znači malo se plaše zato što znaju da sam luda, a i treba da se plaše. Bit će toga svega, mislim, 26 sata kao dizigerca. Ima li kod s toga sjedim? Ima li kod s toga sjedim? Pa kao, nema. Tako da idemo ljudi moji od spremni. 3 hours later. Nimalo nije lako, nimalo. I stvarno ne znam ja kako mogu da imam ovakve ideje. Znači, ponijela sam mikrofon, mikrofon isto za njiha kad budu pričali nakon nastupa, pošto ćemo intervjusat. Fiksni telefon. Od brata Liće moram da obučem, znači kao što ima dizigerca, malo sam velika, ali nema veze. Danas sam odlučila biti dizigerca, sve se može, sve je dozvoljeno. Nisu mi smrdljive čarape, nažalost. Tako da, stavila sam obrve, usne, to je tetovaža, čelava glava, uglavnom se vidi zadnji kosa, ali nema veze. Materijal je spreman, čula sam se mamom, znači idemo sad, ja sam im rekla jednostavno, ja dolazim, mama će zatvoriti njihovu sob gore, u sestrinoj sob da nevde kad dolazim, ja ću ući, postaviti kamere sve, a nakon toga on će jednostavno da zauzmu se mjesto u dnevnom i kreće nastup. Tako da, moram puniti golu. Žvake. Zašto? Zato što je dizigerca. Uvijek ima žvaku što negdje baci. Uzeti ću dvije. Hvala Bog, nema niko. Ja sam definitivno cura najluđa na bokalu. Mene je bukvalno sramota, ljudi moji, da mene ovako neko vidi bolan. Toliko ozbiljan posao radim. Problemu, jesam u problemi takako. Jesu prolazno, hvala Bogu. Dizigerca je takav rođen. A ja sam izašla od njega. Ali dobro, volim ja njega. Ima dobru energiju, lud, sto gradi. Mi smo stigli ispred kuće mamine. Sad ćemo upast stavljati kamere i ide nastup. A few moments later. Is that you, Kella? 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 Is that you, Kella?
šta? Ne smijete dirati sa rukama. Jer? Kad bude došla kod vas, ne smijete tuši. Mera, pa ona tuši, ja. Ona ima kao vas. No, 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 ujedi. Ne, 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 zovi me.
Šokirao sam se. A? Bogem, šokirao sam se. Šokirao se. A. Jes mislio da će ovako sve biti? Ma ludas. Koliko pa sto? Sto. Čuj ljud moj, bolje ići na Dezigerc nego na Šerif Konjović. Hakalo. Hakala nije u pitanju. Pa hakalo više. Ubaci ga, nek bude u pitanju. Dobro, bit će i hakala, idući put imitator hakala, može li? U nekim momentima bolje spila. Bolje. Nisam mogla redan sir zato što je tvoja kuća u pitanju, šta možeš da kažeš u vezi toga? Pa ne znam šta da kažem. Da li je istina da me u vlaku sam ti ispredala po kući? Pa ne bi, ali bi ti to očistila. Je voudrais commencer les cigarettes, c'est tout ce que j'ai envie là. Après tout ce que tu viens de faire. Ah là là, c'est tout. Est-ce que j'ai bien imité? À la perfection. Jesu očekivala takav nastup? Nisam. Jesi prepoznala sestru? Jesam. Kakav ti bi osjećaj? Nikakav. Šta misliš o svem tome? Brate, vozim kolima, auto demolira, ista snima. A ja pijem svakog dana, luda glava boli me. Sve što misliš, ja te volim. Do jutra prljaj mersku, hoću da te vozim, da te peglam po celome svetu. Na zadnjem praviš netu, u sportu gazim šestu. Izađi ovde, bebo, moram da idem po ženu. Čovjek se prepona i proći, a ne prođe. E, prođe. Leselka, mana, neće bilo šta. Ali hoće u Mercedesa. E, ljudi moji, ja sam došla upravo kući. Iskreno, uspjeli smo da iznenadimo. Bilo je sve kao što smo i planirali, tako da ode da se istuširam, jer uopšte ja sebe ne prepoznajem sa ovim konturingom i ovim obrvama. Počela sam sjet kao muško. Ode ja da se ukupam i da dođem sebi. Pa vidimo se uskoro u novi vlog. Veci besno, nisi gladna, nisi žedna, nisi trezna, ni svesna da će da ti cupi loži kad uđeš u mom venjenca. Sipaj svima što ko pije, ima neka čeka ceca, ne voli ona mene ko što ja volim venca. Panika, panika, anzele si leselka, mala neće bilo šta, ali hoće u Mercedesa. Panika, panika, na gekla su navikla, nije mala naivna, ja hoće u Mercedesa. Neće na gajbu.